Znači 550 metara dužina glavne mreže, profil FI 160, kao što ste videli, radimo sa nečim što smatramo novom tehnologijom, a to je zavarivanje, znači neke spojnice i šakovi i sve ostalo prošlost. Znači, pokazalo se da evo već 6 ili 7 godina radimo na ovaj način i nijedan jedini problem na tim varnicama nije desio kada je u pitanju zavarivanja. Znači, rekao sam 550 metara je glavna mreža, ali 1130 metara je ukupno zamena mreže kada su u pitanju prekupi, znači kada je u pitanju priključak do svake kuće. Ovi radovi će potrajati verovatno negde oko mesec dana. Razlog je kao što vidite, ova ulica je dosta uska, znači nećemo moći sve one priključke da radimo ovaj mehanizacijom, uglavnom će to biti ručni iskop i to će dosta usporiti čitav ovaj rad, a ima i dosta druge infrastrukture, ima kablova, ima struje, ima telefona. Tako da se nadam da ćemo otprilike za mjesec dana potpuno završiti ovu ulicu i kao što ste čuli, posle toga sledi asfaltiranje. Hteo bih samo da vas podsjetim da vodovod paralelno radi još uvek u selu Kocka Ržana prema autoputu. Ovih dana ćemo taj posao završiti i krenut ćemo da radimo i drugi krak prema selu Trnjana, a negde tokom leta očekujemo da krenemo da radimo i Promajsku ulicu, čija dužina opet negde preko 500 metara.